Najmlađa predškolska ustanova na teritoriji opštine Beograd proslavila je 7. rođendan. Svečanost kojoj su prisustvovali i vaspitači predškolske ustanove Surčin, ali i predstavnici opštine, organizovana je u vrtiću Duga. Danas predškolska ustanova Surčin obeležava dan ustanove, tačnije 7. godinu postojanja, i ovom prilikom želela bi svim zaposlenima, roditeljima da čestitam dan ustanove. U našem sastavu nalazi se 5 objekata, između ostalog danas je domaćin i vrtić Duga gde se nalazimo, i nadamo se u skorijem otvaranju vrtića u Boljevcima, gde bi trebalo da bude smešteno oko 100 dece, i nadamo se do kraja godine rekonstrukciji stare škole u Kosovskoj ulici, što znači da ćemo da budemo bogati još za 1-2 objekta. I zajedno sa svojim drugarima donosim veoma važnu vest da se pod hitno kod ljudi razvije ekološka svest. Ovaj datum važan je za zaposlene, ali i za decu ove predškolske ustanove, pa su mališani vrtića Duga za goste pripremili zanimljiv program. Danas je tema ekologija, zato smo mi ovako svi obučeni u zelenom. Deca su naravno pripremila jedan spektakl, pripremali su se sa vaspitačima, i ovom prilikom želim stvarno od srca da im zahvalim na svemu. Eto, kažem, deca su nešto što je najlepše i zbog čega je naš posao najlepši i najspecifičniji. U vrtiće predškolske ustanove Surčin trenutno je upisano oko 1300 mališana. Taj broj će otvaranjem novih kapaciteta u Surčinu uskoro biti još veći.